Jovan Dučić, Ave Serbija. Tvoje sunce nose sad na zastavama. Ti živiš u besnom ponosu sinova. Tvoje svetlo nebo poneli smo s nama i zore da zrače na putima snova. Još si uz nas, sveta majko, koju muče. Sve su tvoje munje u mačeva sevu, sve u našoj krvi tvoje reke huče, svi vetri u našem osvetničkom gnevu. Mi smo tvoje biće i tvoja sudbina, udarac tvog srca u svemiru, večna tvoje udes pisan na čelu tvog sina, na mač njegov reč ti strašna, neizrečna. Mlekom svoje dojke nas si otrovala, u bolu i slavi da budemo prvi, jer su dva blizanca što si na svet dala, mučenik i heroj, kap suze i krvi. Ti si znak u nebu i svetlost u noći, kolevko i grobe u odeći sunca. Ti si gorki zavet stradanja i moći, jedini put koji vodi do vrhunca. Mi smo tvoje trube pobede i vali tvog ognjenog mora i sunčanih reka. Mi smo, dobra majko, oni što su dali svagda kaplju krvi za kap tvoga mleka.